imamo 800 dinara. Neverovatno, ali odlično i istinito. A vratimo se na našu promociju. Sada naša promocija koja nas naravno uskoro očekuje, ali do tada ostanite uz emisiju Nakit TV. A sada ćemo pogledati jednu specijalnu, ekskluzivnu, ali šta, evo upravo jednu fenomenalnu ogrlicu iz Kleopatra kolekcije. Izgleda jako glamurozno i moćno. Pogledajte kako je ovo jedan specifičan dizajn. Ovo je za posebne prilike, za posebne svečanosti, za neke možda elegantne prijeme ili nešto kada želite da izgledate posebno. Svakako ćete uspeti sa ovako fenomenalnom ogrlicom. 18 karate žute pozlate. Zatim u sredini imamo jedan deo koji je prepun svarovskih kristala. Ovo je zaista jedan viši nivo i nešto, čekajte samo trenutak, samo tri imamo na stanju. Zaista samo tri dame će biti u mogućnosti da poruče nešto što je jako glamurozno, prepuno svarovskih kristala, savršenog dizajna, posebnog iz Kleopatra kolekcije. Što znači da samo moje tri Kleopatre mogu imati ovakvu ogrlicu, jel da? To je savršeno. Jer znači da sve zavisi od vas. 18.999 dinara, trenutna cena. Ali da pogledamo šta možemo da učinimo da cena bude što bolja moguća. Ne zaboravite, samo tri imamo na stanju, a cena je 5.999 dinara. Ne zadugo, idemo još niže. 4.999 dinara, ali znate šta? Meni se čini da ćemo imati nešto na poklon za vas. Nešto što će vam se jako dopasti. Jer izgledaju kao savršen komplet, odnosno i jesu. Ali pogledajte o čemu je reč. Pogledajte kako izgledaju ove miđuše, jako elegantno, luksuzno, efektno, damski posebno. I ovo je, dragi moje dame, prilika za vas. Sada vam se pruža ova prilika, vi ili iskoristite ili čekajte. Šta bih vam rekla, možda je bolje da iskoristite. Samo dve šanse su još preostale. Jedna dama je već rezervisala na vreme za sebe. To možete učiniti i vi. Ili još jedna dama. Ovo je odlično. Prepuno svarovskih kristala i 18-karatne žute pozlate. Jako interesantan dizajn, unikatan. A ovo je poslednji trenutak. Poslednje sekunde su u pitanju, a ja ću morati da nastavim dalje. Miđuše dobijate na poklon ukoliko poručite ovu efektnu, posebno dizajniranu ogrlicu samo za vas. 4.999 dinara, poslednja najniža cena koju svi plaćate bez obzira kada ste pozvali. Miđuše i ova ogrlica po ovoj fenomenalnoj ceni, ali bilo je jako limitirano. Samo tri dame su mogle da poruče. Ali još jedna uvek može. Još koji trenutak je ostao? Poslednje sekunde su zaista u pitanju. Verujte, ovo je odlučujući trenutak koji zavisi samo od vas. 3.454 dinara. Ovo je jedno neočekivano, fenomenalno sniženje. I naravno iznenađenje, 3.454 dinara je zaista konačna najniža cena za ovaj fenomenalan set koji sada imate priliku da vidite iz Kleopatra kolekcije. I samo još jedna dama može imati, a sve zavisi od vas koje dama će to poručiti i rezervisati za sebe. Još koji samo trenutak, sekunda i da upravo tako. Čestitam svima, sigurna sam da ćete biti zadovoljni ovim setom, odlično. I naravno, sada ćemo pogledati našu promociju prvu za danas.
prelepa narukvica sa crvenim kristalima. Zaista moram reći da ovi crveni kristali izgledaju jako čarobno i nisu klasični. Pogledajte kako su lepo raspoređeni. Nešto sitniji, zatim nešto veći, sve jedno do drugog lepo poređani, ali vi ostanite uz nas i imat ćete priliku da vidite iz bliže perspektive. Ali sada gledamo i zaista dva prelepa priveska i lančića. Imate savršenu mogućnost izbora. Da li vam se više dopada možda bela pozlata ili žuta? U obliku slova V je privezak. Pa možda ukoliko imate vašu dragu osobu koja ime počinje na slovo V, pa možete naravno da obradujete. Ja sam sigurna da bi ovakav znak pažnje uvijek izmamio osmeh na licu svakoj dami. Gentlemani, naravno ovo važi i za vas, ali samo 31 imamo na stanju. 4.990. Idemo najniža cena, ali znate šta, idemo odmah na finalnu cenu i pogledajmo koja je to. Finalna cena 899 dinara. Ovo je odlično iznenađenje. Možete da pozovete i rezervišete upravo sada 011-490-4002. Nemojte puno čekati, cena je fenomenalna, 899 dinara samo. Još 24 imamo na stanju, koja je pozlata vam se više dopada. Da li žuta ili bela, potpuno isti dizajn je u pitanju, prepun svarovskih kristala. Nešto ovako klasičnije, ali zaista jako interesantan dizajn i nešto što možete donositi u svakoj prilici. Da ne razmišljate puno da li se uklapa ili ne, ja sam sigurna da je ovo savršen izbor za svaku damu. Jednostavno ogrlite svoje kolekcije, ali preostalo poslednjih šest šansi. Poslednjih šest prilika za vas, vi budite jako, jako brzi. Kome god da se dopada može sada da poruči, jer ne mogu da obećam da ćete opet vidjeti u našoj emisiji, a cena je 899 dinara i već sada samo još tri šanse su ostale, ili sada već još dve. Odlična cena, odličan izbor. Odličan izbor koji zavisi od vas, da li ćete čekati ili ćete požuriti. Ja verujem da hoćete, jer je ovo vaša prilika, kao što znate, emisija ide uživo. Mi se trudimo da zadovoljimo sve vaše ukuse i da cene budu što pristupačnije. Upravo danas je taj dan da imate priliku da po odličnim cenama poručite vaše omiljene komade nakita, a 899 dinara je itekako fenomenalna cena, ali samo još jedna šansa je ostala. Zaista ona posljednja šansa i na vama je isključivo sve, ali posljednje sekunde koje odlučuju 011-4090-4002 je sve što je potrebno da uradite, da je pozovete, zatim kažete kod 7216 i koja je vaša pozlata, koja je omiljena i zatim će biti na vašoj kući adresi, da li žute ili bele pozlate, i to po cijeni od 899 dinara. A ja čestitam svima, ovo je prelep izbor za vas i nadam se da ćete biti oduševljeni, ali verujem da hoćete, odnosno sigurna sam. Naša promocija koju ne smemo da zaboravimo, promocija koja nas uskoro očekuje. A do tada ćemo pogledati i naše druge proizvode. Znate kako puno proizvode je uvek pripremljeno za vas. Mi želimo da zadovoljimo sve vaše ukuse. Zato ostanite uz nas i naravno pogledat ćete šta smo sve to pripremili i šta je to što ste se odlučili da bude samo vaše, ali veoma popularna dva prstena, 18 karatne bele i roze pozlate. Možete da poručite od ovog trenutka, iako još niste vidjeli cijenu, već
fenomenalna, u to nemojte uopšte da sumljate. Možete da poručite jer su dostupni prstenovi u svim veličinama, da ne razmišljate puno da li ima ta vaša odgovarajuća. Verujte da ima, samo je potrebno da pozovete broj telefona, zatim kažete koji vam se prsten više dopada ili bilo kakvu nedoumicu da imate, možete pozvati i raspitati se. 9.000 dinara je upravo trenutna cena, ali znate šta? Ja želim da najveća, najbolja, odnosno najbolja ponuda, jer ovi kristali zaista puno vrede, ali 1999 dinara, znate šta, mi idemo još niže, 1258 dinara, zaista, za nešto što je jako moderno. Pogledajte koliko ima Swarovski kristala, jako masivan prsten, izgleda jako moćno, glamorozno i ovo je prilika svakako, ukoliko vam se dopada ovakav savršen dizajn, da možete da poručite nešto sitni Swarovski kristali, zatim nešto veći i pogledajte koliko ih ima, možda 20, možda 30, zaista ne znam, jer ovo ne vredi brojati, samo je potrebno gledati i verujem da ćete se vrlo jednostavno odlučiti koja pozlata vam se više dopada. Imate tu šansu koja vam se sada pruža, sada je potrebno samo da razmislite da li je vaš izbor ovaj prsten koji je roze ili bele pozlate, ali još samo 9 šansi je preostalo, a cena je 1258 dinara za nešto što je ovako posebno, nešto što je božanstveno. 8405 je kod. Nakit je uvek omiljen, lepo ga nositi, videti na drugima, poklanjati, a još lepše. Još 6 je preostalo. 28 dinara, odlična cena, fenomenalna za fenomenalne prstenove, ali imate tu priliku da se odlučite. I sada samo još 3, fenomenalno, ali znate šta, nisam previše iznenađena, jer ova cena je za ovakav prsten koji je poseban i prepun Swarovskih kristala. Još samo 3 je preostalo na stanju, to je fenomenalno. Idemo jako brzo, naravno, to je potpuno razumljivo i samo od vas zavisi čiji će ovaj prsten biti. Još samo 2 prstena su ostala. Da li ćete čekati, gledati i reći baš mi se dopada? Ili pozvati i reći 8405 je kod. Moja omiljena pozlata je roze ili bela. I vaše ime, prezime i adresu. A zatim za 3 dana na vašoj kućnoj adresi će se naći ovaj prstena. Možda ovo. Kako se odlučite? Da li vam se zaista obaj dopadaju? Poklonite i nekoga. Masivan prsten.